Podrška preduzetništvu u Pirotu i ove godine i kroz saradnju grada i organizacije HELP. Želeo bih da podelim sa vama ekskluzivnu vest. Mi smo prošle godine imali saradnju sa HELP organizacijom. Tada smo podelili 25 grantova u vrednosti do 3000 evra. Nije bilo planirano za ovu godinu, ali u međuvremenu ovih dana smo vodili pregovore sa HELP organizacijom i postigli smo dogovor da još 10 korisnika podržimo u 2024. godini. Konkurs će uslediti vrlo verovatno u prvoj polovini godine, o čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena. Prvi javni poziv za podsticaj preduzetništvu u 2024. godini u gradu je već u toku. Namenjen je preduzetnicama. Otvoren je do 23. januara. Reč je o bespovratnim sredstvima koje grad dodeljuje u maksimalnom iznosu do 250.000 dinara. Što se tiče samih uslova koje treba da žene preduzetnice ispune, nisu toliko rigorozni. Bitno je da je firma registrovana pre 1. jula 2022. godine, da nije ostvarila gubitak u poslovanju za 2022. godinu i postoje različite namene za koje se sredstva odobravaju. Odobrit će se ove godine preduzetnicama kroz ovaj program 5 miliona dinara. Polovina sredstava obezbeđena je iz budžeta grada, druga polovina iz projekta koji se realizuje u saradnji sa Kabinetom ministra za ravnomerni regionalni razvoj. Uz žensko preduzetništvo od prošle godine subvencionišu se i preduzetnici koji se bave starim i umetničkim zanatima. Mnogo znače, zato što ćemo da ubrzamo i da bude kvalitetni rad. Na koji način? Mi smo dobili sredstva, a posle smo uzeli preko firme. 3D štampač, znači on će da nam pomogne da pravimo malo bolje modele, kater ili nož za sečenje papira koji ubrzava sam proces sečenja i malo savremeniji štampač. Koliko dugo već imate ovu firmu? Od 2016. godine. Konkurs za zanate i ove godine, kaže Petrović, sa budžetom od 1,5 miliona dinara. Uz to i sve druge mere kojih je bilo i do sada, među kojima su i subvencionisani krediti za koje je izdvojeno iz budžeta 3 miliona dinara, ali i drugi programi. Jer smo zaista imali izvanredne rezultate, gotovo sve mere što se tiče i za zapošljavanja, ali i one mere koje su usmerene kao podrška privredi su realizovane bukvalno približno sa 100%. Radi se i novi trogodišnji lokalni plan zapošljavanja sa akcionim planom. To podrazumeva i programe podrške početnicima u poslovanju, a novcu iz budžeta dodaje se i novac iz nacionalnih programa. Kroz taj program finansiraju se i obuke kod poslodavaca. Raspisivanje ovih javnih poziva očekuje se na proleće.